Dobro večer i dobrodošli. Danas ćemo pričati o... Pričat ćemo o J.K. Rowling i njenom vrlo živom odnosu sa fandomom i o njenom ubacivanju svega i svačega u kanon nakon što je napisala same knjige kao možda, i da li je to predstavilo odgovor na ovaj žalbu fanova ili ne, ili je to jednostavno žena uspela da uhvati neke trendove, pa čak i postfaktu. Ja se znači izvinjam ako se bude malo davila ovaj, tokom ovog panela, ja još uvijek preležavam bronhitis, ali evo došla sam da vas sve zarazim ovdje, čisto malo širi rastin. I naravno, ovaj, slobodno možete postaviti pitanja, ako vas nešto zanima, ako ste smo što nešto rekli, vjerojatno ću neke vas misliti da smo nešto pogrešno rekli, s obzirom da moje mišljenje o vrtanju JKR na društvenim mrežama nije baš najpozitivnije, a s obzirom da nije bilo ovako marš glavom, znam da nije njegov. Ali Nemanja je napravio ovaj skelet ove prezentacije, tako da mislim da možda počne. Glavna tema je u suštini odnos JKR i fanova na društvenim mrežama. Kao što znate, glavna demografija JKR su ljudi koji isprva koriste društvene mreže kao svoj izvor vesti, svoj kontakt, svoj način kontakta sa ljudima, uključujući mene. Tako da, postoji veliki kontrast u tome koliko su drugi pisci koji se mogu svrstati u žanr popularne fantastike danas, koliko se oni služe društvenim mrežama i koliko zapravo razgovaraju sa fanovima na društvenim mrežama u odnosu na JKR. Mislim, kao ajde da uzmemo glavni primjer nesrećnog Martina koji ima onaj svoj blog. Koji... Ima Live Journal. Da. A ne znam, djecu, da li se sjećate Live Journala? Sjećamo se. Ne, pitam tebe da si matera. Live Journal, mislim što je inače, na primjer, interesantno da je ovaj delom smrti Live Journala okumovala upravo J.K. Rowling. To jest, za one koji ovaj, su malo mlađi, vi sjećate velikog skandala pre 10-15 godina. Naime, kad je većina ljudi napustila Live Journal, zato što su pogasili veliki broj profila i community-a, zato što su se ovaj, podigle organizacije da brane internet od pedofilije, a sve je to počelo sa Smeri community-om koji je objavio fanfiction Harry Snape. Zbog toga su ove roditeljske organizacije poludele jer dečja pornografija i pogasile 80% svih Harry Potter community-a na Live Journalu, i ovaj, tada je 80% Harry Potter fanova napustilo Live Journal i Live Journal je tada prilično mrtav. Tako da, eto, njen utjecaj je vrlo ovako širok. I ovaj, mislim, interesantno poveruti da je jedan odnos taj sa fandomom i uopšte koliko fandom je se osjećao pozvanim da komentariše i utiče na stvari u knjigama, upravo u to doba Live Journal je bio jedan od prvih skandala. U doba samih pisanja knjiga, se u jednoj knjizi pomene Blaise Zambini. E sada, pre sljedeće knjige, niko nije znao ko je tačno Blaise Zambini, on je samo pomenut, i izašao je nevjerovatno broj fanfiction u kojem je Blaise Zambini visoka aristokratska plavuša, i ljudi su se jako izazivali za taj lik, a onda su u sljedećoj knjizi postavilo da je Blaise ne samo muško, nego još i crnac. I tu je krenuo prvi rat u fandomu oko toga da ne mogu crnci da budu u Slytherinu, i kao šta će crnci u mom Slytherinu, što kazuje nešto fanovima Slytherina, ali i ja samo kažem, nisu vam pomogli ti vaši članovi. Dobro, sa svojim crnci ne mogu biti Slytherinci, to nisam ja izmislila, nego Slytherinove fanovi. I to je bio jedan od prvih velikih fandom ratova zapravo na Live Journalu, gdje su počelo da se međusobno gađaju rasizmom i šta je rasizam i tražilo JKR da se izjasni da li crnci mogu da budu u Slytherinu. Pa se ona išla na to da njima ne smetaju crnci, njima smetaju samo Muggleborns, i onda je odatle krenuo ceo diskus o tome šta je rasizam zapravo u Harry Potter univerzum koji je dan danas veoma interesantan. Pa, mislim,
On vredi pomenuti da se taj rat vodio preko 20 godina, ali okej. Okej, ja sam bila matura, i sećam se davnih, u moje ja kad sam po prvi put ušla na internet, da biste išli dobili fanfiction, morali ste se učlaniti u Yahoo Groups i dobijete šifru, pa da onda odete tamo da možete to da čitate, tako da. I onda ide sve preko maila zapravo. Da, ide preko maila, tako da davno to biš. A zapravo jeste dobro pitanje da li crnci mogu je budu slijeteri? Pa po onome što je ona kasnije objasnila u nekim intervjuima, mogu, zato što slijeterinci zapravo ne, zato što Harry Potter univerzum oni ne percipiraju rasu. Oni samo percipiraju da li je neko aristokrata, koliko je generacija živio na Dorćulu. Tako da, prilike slijeterinci su oko 15. generacija Beograđana. Dakle, nema veze što su Romi, bitno da žive 5 generacija na Dorćulu. Tako vam je prilike koju je ona objasnila i Slytherin. Sad, kako se to tačno uspjelo sa, ako vidimo ono da je Slytherin bio sa nacistima u Drugom svjetskom ratu, ne znam kako su se dogovorili, ali doćam, nekako su se dogovorili. To je sjajan primjer zapravo, mislim, to je prvi u dugom, dugom nizu izvrdavanja J.K. Rowling na različite teme. Da, mislim, ona većinu stvari prvo da kažem da je to žena koja je vrlo očigledno medijski obrazovana i vrlo dobro zna šta radi. I jedan od primjera, kad nema veze s Harry Potter univerzumom, vjerojatno jeste i njeno izdavanje knjiga van Harry Potter univerzuma, to je njena karijera pisca krimića pod imenom Robert Galbraith. Naime, prvu knjigu je Robert Galbraith, to je taj zov kukavice, izdao 2014. godine, ne, 2013. pardon, 2013. na proleće. I ta knjiga se odštampala u 1500 primjeraka i prodala u 500. I onda, 3 mjeseca kasnije, u junu, je jedna novinarka Sanda i Tam zatvitovala o toj knjizi i onda joj je neko na Twitteru rekao, to je u stvari J.K. Rowling, pa onda ona to počela da istražuje i sa vrlo malo muke otkrila to J.K. Rowling, i onda je ta knjiga oštampana još 140.000 primjeraka. Ne, da se razumemo, to nije bila J.K. Rowling, to je bio anonimni pisac iz iste izdavačke kuće u kojoj je i J.K. Rowling. U svakom slučaju, J.K. Rowling i dan danas tvrdi da to se bilo slučajno, nju su otkrili, ona je htjela zapravo da se shvati da je onaj genijalni krimi pisac bez toga, ali mislim to je vrlo očigledno publicity stunt. I vrlo očigledno su one i jedan agent sve to smislili i super su to smislili i ono kao svaka njoj čast, more power to her. Ali pokazuje da je ona vrlo svjesna moći medije, znači to Twittera, koja je njena prvenstvena platforma, s obzirom da se sve to i cijela ta priča upravo dešavala preko Twittera. I s obzirom da je većina ovih postkanonskih informacija o Harry Potteru zapravo dobijamo iz intervjua i sa Pottermora i sa Twittera. Zapravo. Jel ti na pitanje, na odgovore fanova, jel tako mi je neko pošalje primio pitanje, ne znam. 2014. su joj neko poslao pitanje, ja sam jevrej, žena mi kaže da nema jevreja na Hogwartsu. Ona kaže, naravno ima jevreja u Hogwartsku. Prvi od likova koji sam ja izmislila za Hogwarts je zapravo bio jevrej i on je u Ravenclaw, ima jevreja koliko hoćete. E sad, zašto oni slavi Božić, samo ne i Hanuku, ne znam. Ali on je od samog početka, prvi 40 likova koji je napisalo, jedan je bio jevrej, Goldstein je neki i on je u Ravenclaw. Mislim, ne stereotipno, da. Mislim, sad mi je očigledno da je jevrejn preziva se Goldstein. Da, preziva se Goldstein, da. I to je neki fazon koji će ona nastaviti, to jest odgovarat će na pitanja fanova i objašnjavati kako on u stvari to htjela da ubaci, jer nije, ili je to očigledno. Što je opet ilo sad. Nije stalo u knjigu. Nije stalo, kao i Dumbledore gej, što je, jel te, otkrila to na intervju u Carnegie Hall 2014. godine, kad je postavila upravo jedna devojka pitanje imala LGBT likove, ja sam uvijek zamišljala Dumbledore kao geja, s tim što to nekako niko nije imao nikakav uticaj na njegov život i na bilo što u knjizi, ali nema veze, on je gej. E, ali ta kontroverza se ponovo sad vratila u meni. Upravo zbog fantastičnih zveri. Fantastičnih zveri. Da li ćemo da vidimo u filmu njega i Grindelwald? Ne, znači. Ne, on je gej samo u našem srcu. On je gej samo u našem srcu, a to je... U filmu nije. U filmu, režisar izjavio da toga neće biti u filmu eksplicitno, zato što njih dvojicu, u stvari, oni osjećaju strast zajedničku prema magiji, prema istim tim stvarima. Ja sam rekla, to je vrlo lep način da se kaže, on je htio da ga kresne, ali ja to razumem, romantika. S druge strane, meni je teško da poverujem da bi onakav macan Jude Law htio da ima bilo šta s onom spodovom Johnny Deppom, ali u redu, tako da razumijem njih. I onda je ona
zapravo kad su ljudi počeli da je tweetuju, jer ljudi tweetuju, odgovorila, ne, zašto mene vi pitate, nisam dala da intervju i vi niste videli scenariju koju sam napisala i to je prvo od pet knjiga i ono, ćao. Prvi od pet filovatista. Kao, ćao, doviđenje, neću više o tome da pričam. Što je isto rekla za celu kontroverziju oko Johnnya Deppa. Pošto mislim, verovatno ste upućeni na to da se podigao veliki odijum na Johnnya Deppa jer je tukao svoju ženu i zato što je ovaj, trenutno vrlo persona non grata među fanovima. Na što je ona iskuvala, Johnny je divan dečko, će odnođenja. Šta je Johnny? Johnny je divan dečko, pričala sam ja sa njegovom ženom, ništa to tako nije, doviđenja. Da, njegova žena je valjda naknadno dala izjavu da svako fizičko i mentalno nasilje nije bilo namerno. Da, gađao je telefonom slučajno. Pa a, dobro, to ne treba da ima veze sa njegovim, sa njegovim filmovima. Treba da ima veze što je odobno da onako izgled. Dobro, da se razumemo, trenutno to se nadovezalo na sve dužini iz kontinenta. Ja i dalje ne mogu da pređem preko toga, sada smo totalno off topic, da pređem preko toga da, da sad sve ovo ovako kao niz, sve žive sad persone non grata, a Bill Cosby koji je malo pre ovoga svega bio i dalje član akademije, Polanski da. Dobija nagrade i sad je ovaj tuko ženu strašno. Skandali od pre dve godine nisu toliko zanimljivi za ovaj ciklus. Da bi Cosby trebali u zatvor, treba li jebi ga, pravda, nije dostižan. Sve bez suđenja i bez dokaza da, i bez svega, da. Nego ovaj... Nego da se mi vratimo na... Ne znam, na tu temu, ja ne mogu da se odlučim tačno koliko je to dobro imati takav kontakt sa fanovima, a koliko je dobro kao drugi pisci jednostavno ne mešati se u sve to, kao što Stephen King koji je isto vrlo aktivan na Twitteru, ali ne ulazi u te diskusije o delima sa ovaj... Rekao je da se mnogo obradovao na onom filmu. Dark Tower. Da. Pa dobro ne, on piše o ekranizacijama, o serijama, ali ne ulazi u diskusije sa fanovima, ne odgovara na pitanja. Ja mislim da treba autor da ostane negde tako malo nedodirljiv, ali jebi ga, neko ima 60 romana iza sebe, a neko ima 8 i tako. Pa mora, da se razumemo, J.K.R. ima drugi onaj svoj serijal tih krimića i ima onu jednu nesrećnu knjigu između dva serijala koju je napisala. Ne znamo ni ime knjige, mislim, probala, malo sam prelistala, ali ja ju ne smatram veliki pisac. Budimo iskreni, niko ne prati J.K. Rowling od nas ovde zbog drugih stvari, sem zbog Harry Pottera. Ali ono što je interesantno jeste, pored svog tog njenog živog kontakta s fanovima, znači evo danas je bio poslednji skandal, u Engleskoj je neko u nekoj parlamentarnoj debati tweetovao, neki posljednici troll account, na mene su danas vikali muškarci u haljinama. Pričemu su muškarci u haljinama odnosili na neke trans poslanice i J.K. Rowling je to lajkovao. I u roku od 10 sekundi je Twitter pošizeo. I u roku od 20 je izdala izvinjenje kako je slučajno lajkovala. Ne slučajno. Mislim, svima se desi, scrollujete, lajkovala slučajno, to je skliznuo joj prst, nije ona htela. Tako da počinjala je vrlo svesna tog uticaja, ali s druge strane tu je spremno odgovori momentalno. Međutim, kad su u pitanju neke kritike njenog pisanja, mislim celog stila pisanja, ona je čak ostala prilično nema na neke, na stotine tweetova. Mislim, na primjer, kad su izašli, kad je na Pottermore objavila opise magijskih škola, među kojima i ono, primjerenu ulogu za reklamiranje fantastične zvijeri su bile, a ne je bila američka škola, jer to je Livermorni, i u kome je ona opisivala magiju američkih urođenika, i u kome je očigledno da je ona odgledala tri westerna kao dete i na osnovu toga to izmislila, i gde su joj mnogi aktivisti, među iz različitih plemena, s obzirom da opisivanje magije urođenika je totalno besmisleno, jer pričamo o desetinama različitih plemena, s različitim kulturom, različitim verovanjima i svim ostalom. Ljudi su stvarno slali i tweetove i pitanja, ona sve to lepo izignorisala jer je nije zanimalo. Da objašnjala da je radila nula researcha, to jest nula istraživanja. Ista je bila stvar kad se je postavili pitanje oko japanske škole, takozvani Maho Tokoro, što niže znači na japanskom magično mesto, ako to nije najlevinji naziv školu, ja ne znam šta je, i gde su joj čak
postulovali da zapravo tokoro, to jest to, u složenicama prelazi u dokoro, tako da je maho dokoro. I mislim, to su osnove japansko, što znam ja ako sam učila japanski 3 meseca, a ne bitno, ni na to nije nikad odgovorila. Tako da je vrlo očigledno da ako može da se, sad sam ja ovako vrlo kritična, oprostite mi, da ako je to nešto što može da se ispravi post factum, ako je to nešto što nam može kaže, ja sam u stvari mislila da bude jevreja, LGBT osoba, jednoroga, šta god u Hogwartsu, ali ja to nisam opisala jer nisam imala vremena, to je cool. A kad su u pitanju neke suštinske stvari koje se nalaze u osnovi za koje bi morala zapravo da sedne i da prilično radi na tome da ih menja, to ona uglavnom ignoriše. Pa ne, mislim, da se razumem. Koliko god volele Harry Pottera, to su knjige koje su počele kao serijal knjiga za decu. To što su one postale kasnije mračnije u tonu, bavile se malo donekle ozbiljnijim temama, to je druga stvar. Meni je genijalno da nam primjer nesrećni Durmstrang, koji priča na učenike uglavnom iz istočne Evrope, se nalazi negdje na granici Norveške i Švedske. Da tako lako možemo da odemo u Skandinaviju, svi bismo tamo bili odmah dokačni. Ali ajde dobro, ne znam da je to dobro, ostatak Evrope da imaju Boba Tonsa. I mislim da je Durmstrang ima nemačko ime, nalazi se u Švedskoj. Svaki je stereotip u ruskoj vojnoj školi koji ikad postoje u istoriji, ali dobro. Ja mislim da je Durmstrang zapravo neka varijacija na Šturmdrang ili tako da, nešto. Da, zapravo. Ali onaj moj problem s njom na Twitteru i uopšte u tome je to promovisanje njenih političkih ideja. I to što ona uživa u tome da spušta ljude koji imaju drugačije mišljenje o bilo čemu, dakle svejedno da li su podržavalci Trumpa, anti-LGBT ili šta već. Ja ne volim da neko od svoje slave koju je stekao pišući knjige za decu, s koje smo odrasli, to sad koristi da nameće ljudima bilo kakve političke stavove, makar oni bili ispravni. Jer jednostavno nekako, a ženo, pa ne moraš to. Mislim, i moj King to radi isto, ali ono kao, ne morate to baš da radite. Piši o onome, ono, zbog čega te zapravo pratimo. Mislim, u njenom pisanju zapravo ja razumijem potrebu da izraziš svoje stavove i to je sasvim okej, ja bi samo volila da su ti stavovi se pojavili u njenom pisanju. Zapravo. Ne, ali vidi, to ti je isto kao kad kritikujemo Amfilohija, koji priča o stvarima o kojima nema pojma, a ima toliki utjecaj. Dakle, ti si vladika ili ti si pisac, ono drži se ti svog, nemoj da lupaš gluposti jer imaš ogroman utjecaj, budi odgovoran. Pa pazi, ja negde mislim da njen utjecaj jeste ono što... Imaš ti pravo na mišljenje, ali treba da budeš svestan ko te sve sluša. Pa pazi, ono, tih njenih, njena mišljenja da su ono što oni izuzeo nekih onako vrlo naivnih, očigledno englesko-bogataških, što je sad bogata, da? Su okej, i to, pro-LGBT, pro-trans, za sve to ne stoji i meni je super da ona to promoviše, neka ona to promoviše, to je sve cool, ja bih, kažem, samo volila da je to zapravo postojalo u njenim knjigama i da se ona ne pretvara da je to postojalo u njenim knjigama. Tu dolazimo od glavnog problema, ja bih volila da ona iskreno kaže ne. Meni je palo pamet da dam druge 5 godina nakon pisanja knjiga, zato što sam shvatila da nemam jednu gej osobu i sad sam to pogrešno. Zato što LGBT populacija čini značajan deo svjetske populacije i trebalo je da postoje u romanu. Ali to nisam uradila i evo, sad ću probati to na ovaj način da domestim, ali to nije prava stvar. Ali zašto to nije uradila? Prva knjiga je izašla 97. Kad to nije bilo opšte prihvaćeno i slavljeno kao danas. Razumeš? Ni peta knjiga kad je izašla to i dalje nije bilo toliko mainstream kao danas. Ma nije, ali ti imaš romane... Zato nije ubacila. Romane, bukvalno, koji bi se danas... Baš sam skoro čitala neko Elizabeth Berg, znači spisateljica naučne fantastike, je objavila neku listu svojih omiljenih romana kad je ona imala 10. godina. Znači, to je jedan roman pisan 79. Gde imaš čarobnjaka koji ide da spasi princa kog je zaljubljen. Knjiga izašla 1979. godine. Super. Znači, bilo ih je, nije to bilo tako strašno. Bilo je toga, nemođu da kažem, samo ona je bandwagoner, znači ona se samo prišljamči trendu, ona jednostavno nije, znaš... Da ne bude sad da pljujemo isključno. Ne, pa ne pljujemo, ja samo kažem onako kako jeste, eto razlog, nije to mogla da stavi u knjigu 97. jer to nije, ne bi prošlo. Mislim da njoj iskreno to nije ni bilo palo na pamet. Pa naravno. Jer ona je žena iz srednje britanske bele klase, ja mislim da njoj nisu palo na pamet ni Jevreji, ni LGBT populacija, pa čak ni crnci, iskreno. Ona je pisala priču koja je u suštini spasila od siromaštva.
to što je postao... Ono je pisalo onome što razume i što zna. To što je sad eksplodirala na način kakav jeste i što ona sad ima neku dozu, bez obzira to da li ona treba da svoja mišljenja plasira u javnost ili ne, ona ima izvesnu dozu društvene odgovornosti kao popularna osoba. Naravno, i ja sam mišljenja da treba da promoviše svoje politička mišljenja i progresivna politička mišljenja i ja sam slažem s jednim progresivnim političkim mišljenjima. Ono što se meni smeta jeste što se ona pretvara da ih imala od samog početka. I što je to previše malo, ja mislim da to nije pošteno. Nije pošteno prelagati populaciji reći, e, Dumbledore inače bio gej svoje ovo vreme, a to se neće pojaviti nigde u knjigama, mi to nećemo na neki način priznati bilo kom filmu, ali vi to znate, evo vam, na, evo vam ove mrvice. A meni kao gej čovjeku to uopšte nije bitno, da li ima gej ljudi u knjigama, da mislim, ja gledam priču. Može biti, pa ne, ali može stvarno biti ono... Mislim, ako ćemo pričamo... SJV malo uman da očekuješ da u svakoj priči bude, kao bojkotujemo Avatar onda 2009. Ali bojkotujemo Avatar, zašto? Ali ma šta, jednostavno, ona mora bude svesna da su njene knjige kupovali i ljudi koji nemaju te političke stavove, i ono... Ne znam. Me baš mi briga za njih, ono ti kaže. Pa tebe briga više, pazi, a ti si cis žena, heteroseksualna, ja sam gej muškarac i meni je stalo da imam pravo da kažu svoje mišljenje i oni drugi. Ti sad te postavljaš, ti sad praviš pretpostavke. Ali glupo je, ono, ženo, ti živiš od svih, na, svi ti mi dajemo pare za tvoje knjige, čuti i uživaj. Nego... Miljan je tipičan konzervativni predstavni gej populaciji. Deca treba da imaju mamu i tatu. Onda branju. Ja nisam razumeo ovaj tweet zapravo, njen, ono malo pre da je Harry dao život za one koje nisu, koje dvoje? Albus Severus. A, to. Nisu imali preživele članove porodice, pa to je bio... I šta je sad ovaj drugi odgovorio? Ne, to je tweet na koji je ona odgovorila. Aha. Zato što je neko rekao, pošto je ona u knjizi piše da je on dobio ime Albus Severus i su oni umrli da bi spasli. Da. A onda je bilo, šta je bilo sa svim ovima što jesu, ono kao... Aha. I onda je kao bilo, e pa da, Snape nema ni kučka, ni mačeta, ko će se njega sećati? Pa tako ću se sećati ja kroz mog sinka. Da te pitam, jesi ti doživeo u samoj predstavi, čito si? Jesi ti doživeo nesrećnu Scorpius i Albusa Severisa kao queerbaiting? Totalno. Ja sam očekivao do kraja ono gde će oni da se smuve. Jako sam razočaran bio na kraju što nisam. Mislim, nije da sam ja navijao sad, ja mora bude gej par, nego jednostavno tako je napisali ko već je pisao to. Da, pa mislim, meni je to bilo vrlo... To je totalni clickbait. To je baš ono što... Mislim, to bi ova moja pokojna baba rekla, hoće da budu jebeni i pošteni. I sad sam ja vulgarna, izvinite me, volio sam se i pomlekujemo sam po sebi, znao više dozvoljam. Ali upravo, imamo dva lika koji su po sebi sudeći ko gej, ali eto nisu. Dobro, čitali smo Ukleto to dete, lepo je napisana fanfikcija. Mislim, s njim što sam ja potisnula ono sa čerkom Voldemora i Bellatrix. Smo sigurni da je od Bellatrix? Jeste. Think about it. Ali da, imamo li mi još nešto Da, pa izbjegavamo, sve vreme pričamo o gej Dumbledoru, a ne pričamo o nečemu drugom. Crnoj Hermioni. Crnkinja Hermiona. Ne, nije nam niko problem da nju crnkinja glumi u predstavi. Bila je dobra glumica, dobro je stoje lik. Posebno sunđe žena uspešna podružna glumica i meni to nikakav problem nije. Meni je to sasvim okej. Ali meni je ovo bomba ono bilo, kad je ona rekla, dakle, ne piše nigdje u knjizi ovo, i onda dođe fan i kao... Izvoli. Ovo, naprimjer, ono što mene nervira jeste, ovo Hermionino belo lice nije očigledalo, to očigledno lice, mislim kad čitaš to lice koje pogledalo od straha. I čak i crnci mogu da pogleda od straha. To je sasvim u redu. Dobro, ima i drugo. Mislim da ovdje stvarno nije reč o strahu, nego da je njenom belom licu kao tako. Da. I niče, požuri je neka frka. Nije to problem. Treća knjiga. Mislim, vrlo je očigledno da ona nije zamislila Hermionu kod crno, zato što je to nije pravala na pamet. Mislim, opet kažem, ona je... Da, prvo se vratimo na to, 97. godina, dakle, pisala je 95. 96.
belkinja, samohrana majka, nema teoretske šanse da je zamišljala Crnkinju kao najpametniju devojčicu u školi. Teoretske šanse. Mislim, ona je teoretske iz britanske srednje klase, to nju nije pala pamet. Nego ova devojka obučena kao Cartman, izvoli. Mišljenja i stavove Miljana Tanića ne održavaju mišljenja sa Kormana. Kaže. Da. Eto, na primjer. Kako mi smo, ne baš upravo, rekla bih da je to prilično jasno svima, možda si ja loša sam prozirana, pa ja sam rasista. Ne, ona nikako nije bela, zato što zamičate rasu, nemoguće, vi ste rasisti, ona apsolutno može da bude crna. Dakle, jednostavno ide kontradiktorno sa sobom, to je potpuno druga. E, mi smo imali te glumce, ova glumca je bila najbolja i ne, mi ona apsolutno nije bila bela. Da, to je sjajno. To jesu apsolutno, mislim, meni isto smeta kao i sa celim gay Dumbledorom, ja mislim, to nije dosta. Ja mislim da je to ponižavajuće zapravo za crne ljude, da im se baci, inače, mogla ja sam stvari zamišljala, jer mi je ono ko crno, ono kao, cross my heart, hope to die, samo se ja to nisam setala da kažem da je crnkinja. Ono kao, sestro nisi. Isti problem smo imali sad sa pomenutim Kingom i bračnom kulom, gde Idris Elba glumi revolveraša, koji je kroz sve knjige opisan kao izrazit belac, gde baš ima problem sa rasizmom, sa jednom crnkinjom u knjizi, gde sam režiser posle kaže, jao, pa mi nismo uopšte o tome razmišljali, kao, okej, važi. A gde je King rekao, ma nema problema što je crno, zbitno je da on dobro puca. Pa King je rekao, napravili ste film, ono, kao, ovo je sve super. Ali, ono, ja ću ispast rasista, ali ono, ako optužujemo za whitewashing, okej, ne možeš ni nasilu da praviš od svega crnce, jednostavno. A vidiš, tu se ja sam nesnažiš s Miljanom, ja mislim, ovaj je... Idris Elba treba dati sve uloge Idrisa za sljedećeg Jamesa Bonda. Ma sva, mislim i ja, Idris je fenomenalan, ali druže, ne, polačen. Sjetio sam se šta je pričao za Tora, ne. Samo pojent u tom, jednostavno treba biti konzistentan ako neko delo uzimaš i obrađuješ. Ne, pazi, ja nemam problema s tim, eno ti onaj kao nesrećni Hamilton musical koji je postavio sve, jel te, oce osnivače Amerike, koja latinose i crnce, Nola Fretim je crnac i George Washington im je bio crnac i apsolutno to ništa ne smeta i ono kao zaradio se pare ovog svijeta i ono Lin-Manuel Miranda svi obožavaju. Valja postaviti granice. Mislim, što se mene tiče... Samo ne treba to ono reći, ma ja sam to od uvek tako zamišljao. Da, samo ne treba, što se mene tiče može sve, može i Hamletova glumicanac i žena i kako god, mislim, živimo u 21. veku, ono, koga briga. Načito ako su u pitanju neke ljudi, neke rase, neke koji i grupe koje nisu imale priliku toliko da prodru, na primjer, u glumački svet, sve meni je to cool. Ali nemoj ženo da mi pričaš da si to mislila od samog početka, jer nisi. Ali konkretno mislim da je ono što je htjela da devojka iz publike skrene pažnju, da postoji ta dodatna kategorija gde ona fanove koji se ne slažu sa njenim načinom izlaganja i podržavanja... Šejmuje! Predstavlja kao rasiste, transfobe... Homofobe... Svefobe... Uglavnom, mislim da postepeno, već duže vrijeme gubi ono zrno integriteta što je imala pre završetka svog sedmog romana. Ha, mislim, ne znam, kažem, to što se ona sa fanovima svađa po Twitteru, ono kao, Twitter je vrlo zajebana forma komunikacije. Dobro, ugled od dete... Od ljudi koji su bili na predstavi, sa kojima sam imao prilike da pričam, sam čuo da su se izuzetno dobro proveli na predstavi. Tako da sa te strane mislim da je ona taj projekat, nezvanični, apsolutno dobro odradila. Što se tiče samog teksta i ostaloga, lepo je napisana fanfikcija. Da li to treba...
razlikovati isto, čitanje drame i gledanje nije nikad isto. To kad vidiš bude nešto, može bude skroz drugačije. Da, verovatno je ta predstava toliko dobro urađena da ono isključiš, možda kažeš, a vidi kako su prefekti. Ajde, mislim da put mislim da pravi HP fanovi, oni su apsolutno gladni, svake mrvice, podatak, informacija i progutaće sve. I čak ako je to 25 reči na moru i samo su da još, da još, da još, ona bukvalno može da sedne i da ne znam, svom detetu koliko već sad ima godina, da kaže idi napiši nešto i da mali to izbaci i da si budu fazonu to samo piši još boginja naš. Mislim, nažalost, tako je to sa svim fanovima, ono kao, tako je, i tako ide dok im totalno uništiš svaku veru kao jedan debeli pisac koga nećemo pomenuti. I kao da si X, da si X. Ne, nemoj da si X. Ja sam odrasla uz X, nemojte. Ali dobro, ovo možda ne dela svi moje mišljenje, ali mislim da je čitav Pottermore kao projekat. Mislim, da se razumemo, Pottermore ranije i Pottermore sada su dve potpuno različite stvari. Ali sa ovim stvarima koje kači na Pottermore, ipak dobi, možda tu ima i toga što si rekla, gladni smo za novim sadržajem, ali taj sadržaj kada se prođe ta apsolutna neobaveštenost što se tiče nekih stvari, ima mesa. Pa ima, pazi, stvar sa, okej, okay, priznanje, kad je Harry Potter izašao, kad se pojavio u Srba, na srpskoj ja sam već imala dosta godina. To jest nisam bila ni tinejdžerka. Ja sam kretao u prvi razred i čekao znači, pismo četiri. I za mene je to bila knjiga za djecu od 10 godina. Knjiga koja je po meni prežvakavala stare trope koju nisam smatrala ni na koji način originalnom i koja mi je bila sva na prvu loptu, mislim. Sve ono kad su ljudi bili, jao Bože, ni Vukodlak i zove se Remus, jao Bože, kako je ona pametna. Ja sam bila u fazonu, dajte prođite, ja sam već učila 3 godine latinskog u školi i bila sam ona kao pfff. Kao to još se prezivao Lupi. Da, još se prezivao Lupi, zove se Vuk. I tako, Vuk Vukčević. Moram da priznam da meni njen univerzum je vrlo površno opisan i osmišljen i sa svim ovim... Jo, ali jeste, i to je pun rupa, ono, kao oni znaju za normalce, a ne znaju za telefone, znaju za ovo, ne znaju za ono, i imena sva na isto, ime i prezime na isto, ono. Mislim, sve je zasnovano na latinskom, šta se dešava u Japanu, šta se dešava u Americi, sa svim mančarolijama, zašto bi njihova čarolija bila zasnovana na latinskom? Mislim, i tako neke stvari. Sad imamo to, fantastične da. I onda je ona sve što izbacivala naknadno, po meni ono kao super što izbacivala naknadno, jer to malo više ubacuju taj svet, ali nekako sa svakim tim nosvjetljenom informacijom su meni opet nekako neuke i površne i mnogo tu stvari ostaje neobjašnjeno. Znači ono kao, Bundesrat prima samo ljude koji nisu muggle-born. Šta se dešava sa svim muggle-borns u celoj istočnoj i centralnoj Evropi? Idu u Bobatons. Idu u Gulag. Ne, u Bobatons idu iz Belgije, Portugala, Španije, Holandije, znači zemlje Beneluxa. Ovi idu u Gulag. Ovi idu u Gulag, da, pošto tako se živi ovde u Gulag, zjedemo u Gulazima i jedemo repe. Mislim, meni je sve to i dalje, moram da priznam, naivna, vrlo naivna dečja knjiga i neki mi se čini da ona i namjeravala to bude nešto više od toga, ali da su sad uhvatili u mašinu i kapiram, ona je sad bogatija od Boga i ona želi da ostane bogatija od Boga, jer je to normalno i ja bih. I onda stalno pravite neki novi materijal koji pokazuje njene granice. Mislim, i sad sam, pošto sam ja svoju odvratnoću izrekla, vi sad možete vrlo slobodno da se ne služite sa mnom i da mi kažete zašto ja sve grešim. Da, ima neko. Mislim, hoću neko da kaže nešto lepo o njoj. Recite nam. Ima. Recite. Izvoli usamljeni čoveče. Pa prilike da je možda, kako smo rekli, Casual Vacancy je možda mnogo dublja knjiga gde ona prikazuje neke stvari koje zaista zna i koja je, iako je prošla tako kako je prošla, nezapaženije i od prvog serijala i od onog drugog, možda najpreciznija, možda tu najviše dokazuje, naravno sad opet ko voli takvu vrstu pripovedanja gde nema ne znam koliko radnje, gde se više stvari ostavlja na likove, psihologiju i tako dalje, ali to je mnogo više prikazano kao nešto što zaista pozna i gde je možda pokazala, meni se lično svidelo, jako spora knjiga, treba puno strpljenja, sve to, ali ono kad je pređeš, onda si u fazonu kao da, ovo je dobro, i ono vidimo da je napisao neko ko ume da piše, zaista zna da piše, a ovo pre toga, pa jeste, ono kao delo je
do skoro sam, evo do sad, ukolno dok vas nisam čuo, sam bio u fazonu kao ne, Harry Potter nije dečija knjiga, on ima toliko tih nekih mračnih stvari, pretvorimo ih u normalan svet, sklonimo šta piće i tako dalje, ne znam, to bi bila oružija itd. Ovaj, i onda se dođe do tog momenta, ali da, on je toliko površan da je to na nivou američkih crtača. Mislim, što je opet okej, okay. Ono kao ja imam 40 godina, nije za mene pisan Harry Potter. Harry Potter, ja ću dati Harry Potter nekom 10-godišnjaku koji će biti ono, over the moon, to jest koji će biti oduševljen time i to je cool, nego jednostavno ja ne mogu da to posmatram niko drugačije nego kroz kritičku... Još samo jednu stvar sam htio da kažem, a to je, na primjer, za ovo da je oko plasiranja njenih ličnih stavova, pa njen posao valjda kao pisa, ako baš, osim ako nije neka ideja, naravno ono da izbacuje lično svoje osjećanje po pitanju nečeg ili tako dalje, ali ako hoće da učestvuje u toj javnoj raspravi o bilo čemu, valjda njen posao jeste da to plasira kroz knjige, to je... Znači, da, ali mi govorimo o nastupu na Twitteru. Kroz knjige definitivno, ne kroz apokrifne tekstove na Twitteru. I svađu s fanovima, to je poenta. Okej, okay, Stefanovi su stoka, mislim imaju da budu prilično stoka, istim. Ajde da budemo iskreni, ono kao... I mislim da je ta njena dostupnost na Twitteru da je čini mnogo otvorenijom za napade nego druge. Martina pljuju svi živi, ali nikomu ne šalje pretnje smrću i slično. Što se njoj dešavalo? A dobro, ona je žensko na internetu, mislim. Neko će joj pretiti smrću. O, jadna! Neko će joj pretiti smrću u nekom momentu, čisto reda radi, mislim. O, jadna, žensko na internetu. Dobro, nećemo sada o tom. O, evo, na belko. Pogledaj baš djeca. O, jedna djeca su pobjela... Vratite se, delit ćemo bobone. Djeca su pobjela, smo pljunula po JK. Dobro, ovaj, ko što rekao, mi smo svi stariji, Sam, Nemanje. Mlađe, on je Harry Potter generacija. Ne, mislim, ja volim Harry Pottera, ali sam svestan da nije vrhunac književnosti, vrhunac pripovedačke sposobnosti. Ne, ali super je baš za odrastanje, super je za taj uzrast koji je uzrastao uz Harry Pottera, da se deci u odrastanju približete neke osnovne vrednosti koje mi ovamo imamo u hrišćanstvu, da je ljubav mislim, glavna najjača magija. Mislim, to je ona na jedan vrlo pristupačan način kroz bajku. I to je kolo. Prijateljstvo, da. Ljubav, roditelji i sve to. Vrlo, vrlo je to na lepo upakovala mislim, za odrastanje. Koje je nešto? Mislim da svi vole Harry Pottera zbog onoga što Harry Potter jeste, a to je priča o klincu koji saznaje da može da koristi magiju i kroz 7 knjiga se bori protiv zla. Esmeralda za decu. Niko od fanova nema problem sa tim što je Harry Potter to što jeste, nego sa tim što ona pokušava posle toga što je napisala pretvori u nešto što Harry Potter nije. Kaže Chris. Evo ja ću samo kratko, kao dete generacije koja je odrasla uz Harry Pottera, ja stvarno mislim da su njene originalne knjige, onih prvih 7 delova, fenomenalne i za tu generaciju su pravi pogodak. Sve kasnije što je ona, da kažem, pričala preko socijalnih mreža i tako dalje, ja se nešto ne bih vezivala i ne vezujem se za to, ali opet spadam u onu grupu gladnih fanova koji bi pročitali bilo šta od nje. Ja sam ukleto dete dobila dan nakon što je izašao, zato što je izašao na moj rođendan. I bila sam presrećna jer je knjiga govno. I ja sam držala prošle godine tribinu o tome kako je knjiga govno. A smo i dalje uživali čitajući. Ali sam uživala čitajući. I znači čitala bih šta god da ona izbaci, bez obzira što imam znao ovde godina koliko imam, znam JJ. Ali hoću da ti kažem, nije ona neko, jeste ona uticajna, ali mislim da se ljudi previše hvataju za te stvari koje su realno nebitne. Mi samo čitamo njene knjige. A pa ti opet, ali ti tu gubiš iz vida prirodu fandoma. To, i prirodu fandoma, da fandomu je sve preuveličano i to, da je to jedan ono, što bi rekli, echo chamber, to je to, da se sve ono preuveličava i raste i odjekuje. Upravo, većina tih odgovora dolazi od nekog napada ili nekog tvita, kao što smo videli. Neko postavi
neko besmisleno pitanje i ona da bi... A ona vrlo pažljivo bira, ona će da odgovori na to što, ne znam, bila je neka vest da je neki tip u Velsu koji pravi čarobnjačke štapiće, ali i za prave čarobnjake i veštice. I odlučio da on, i rekao, izašlo vestima, da on neće da uslužuje Harry Potter fanu jer ona će igračke, a on pravi prave magične štapiće za prave veštice i čarobnjake. I ona je, na primjer, na to odgovorila i tweetala, e pa ja ne verujem da su tvoje štapići magični, stvarno. Mislim, što je ono kao, on je čovjek neki ludak koji veruje u veštice, ono kao, stvarno, ti si najbogatija žena na svijetu i ti ćeš s njim da se raganjaš preko Twittera. Ali kad ju postave, kažem, takva pitanja kod tipa ovaj, alo, ne možeš reći američkoj uređenici i onda uvatiti mit koji, na primjer, skinwalkeri koji je za Navaho je samo značajan i onda reći, a to kod mene ne postoji, nego su to nomadži izmislili, iako je to bitan deo Navaho kulture i tradicije i svega. I kad ljudi na to kažu, a šta je s tim, ti ne odgovoriš nikada. Ali ću se raspravljati s ludakom koji misli da je čarobnjak. Mislim, ona vrlo pažljivo gradi taj svoj medijski. Pa da, zato što ona samo odgovara na ono gde zna da može da, da sahrani. Da. Dakle, privilegovana bela cis žena. Mislim da smo imali još jedno mišljenje iz publike. Momak od Crne Manice. Reci. Pa ja mislim da bi ona zapravo trebala da se vrati jedan korak nazad, kao što je rekla ovaj cura prije. Mislim, da bude siromašna ponovo. Da da nama svoje pare. Možda čak i to. Ja mislim da je čak i Slava malo opila i da je ona pošla u neke zone koje ne može da ovlada. A ovo što je do sada radila tih prvi 7 knjiga, stvarno jeste divno i bajno i sve to kako treba. Možda bi trebala, ako će već da radi druge škole, nek ih radi s početka, nek radi kao ovako što je radila Harry Pottera. Ali mislim da kao sad to isto i dodavanje i sve to, slažem se da je to sasvim nepotrebno, a nekako kvari sve to što smo imali prije i ne znam. Ono, prosto mi je nekako razmišljam kako, ne mogu da zamislim da je ta žena zapravo napisala to, prosto mi nekako kalja mi tu prvu sliku o njoj i ne znam, ono se kao boginju gledao, a sad ne gledam tako baš. To je zdravo. Pa dobro, to je za svakog čoveka, mislim, možda ti da budeš najdivniji, ne znam, pisac, a da si ovamo džubre, nije to. A i tebi niko ne može oduzeti tih 7 knjiga. Dakle, ja sam isto bio ranije kukao kad se uradi neka adaptacija neke knjige koje mnogo volim i ne valja. Eko, e, ajde, iskuliraj, to je film, ignoriši ga, imaš knjigu, ona je i dalje ista knjiga koju si nekad voleo. Tako, mislim, sad, sad sačem da šta se odnosi. Mračni kula nikad nije postao. Ne, bilo šta, pa i Harry Potter, četvrti film recimo i to kao, ne. To filmovi nisu potpuno verne adaptacije, kad smo na temi toga... Filmovi su... Generalno, filmovi nisu verne adaptacije bilo čega. A nećemo Harry Potter filmovi. Da li ima još neko nešto? Ako ima još neko, pa da. Ja želim da kažem da se vratim na temu Dumbledore i gej, ali ništa se ne kaže o tome, podržava se crna Hermiona, ali se ne kaže ništa o tome. Ona očigledno nije o tome ništa razmišljala, jer kao što smo rekli, u to vreme nije bilo nijedno popularno mišljenje o LGBT community ni o crnim ljudima, naravno. I onda nekako kad je postala popularna, deluje mi kao da je ona u stvari primorana da se složi, jer kada ona ne bi rekla da ima gej lik, da ima lik koji je drugog verovanja, druge rase, bilo što drugčije, napali bi je. Ali to je poenta, ona ne mora da kaže da postoje, može da kaže samo da nije razmišljala o tome, da nije bila u tom kontekstu napisana. Ali sada kada je rekla da postoje, ali postoje dokazi da ona u stvari nije mislila o tome i onda će to njeno mlađe se sve vraća opet na nju. Tako da mislim da je samo trebala da kaže da podržava, ali nekako bila je primorana da kaže da mora da kaže da je headmaster Hogwartsa gej i onda će više ljudi nekako da je podrži u tome. Mislim da se razumemo, ja apsolutno podržavam teoriju da je Dumbledore gej. Da, da, on je totala tetka u knjizi, znači to je ono. Prva scena u prvoj knjizi, Dumbledore u dubokim čizmama prolazi kroz private drive. Sa Shade Away. Pazi kako je slavno. To je Shade Away. Mislim, upravo to, kao što smo i ovdje rekli, sasvim je kako da ima gejlikova, treba da ima gejlikova, trebalo da ih ima i opet kažem, bilo bi pošteno da rekla, meni to nije palo ni na pamet, ali evo, u sledećoj knjizi koju napišem, ću zapravo mogla je ukleto dete da napravi od Albusa Severusa i Scorpiusa par i da tako kaže, e, bila sam glupa, nisam o tome razmišljala, ali evo sad razmišljam. I meni bi to bilo mnogo, mnogo
poštenije. Da, vidiš, to je ono, ja sam isto rekao, dakle, da u to vreme nije to bilo popularno mišljenje, nije mogla ni da stavi, nije palo na pamet. Ali u ukleto dete staviti takav queer bait, što reče Jelena, da sve vreme misliš da su ova dvojica par, danas kad je to izrazito popularno mišljenje i to onda izbeći, to je pokušaj da udovoljiš svim stranama na neki način, a na Twitteru si kao vrlo glasna govornica LGBT, same sex marriage i ne znam ja čega sve ne. Malo je to ono kao, hoćeš da se jebeš sa svima. A da ne bude javno, i a da bude i ovo je pošten. To jest ono kao što bi rekli Amerikanci, shit talks the talk, but she doesn't walk the walk, mislim. Shame. Reci devojčice sa kartvenom malovim kapom. Što budete rekli devojčice, ja sam prvo gledala Harry Pottera, čitala kad sam imala 11 godina, što je bilo pre 17 godina. I dalje izlaš kao devojčica. Prihvati kompliment. Ja sam mislila da imaš 17. Znam, ja isto. Prije dve potremanije si mi rekla da imam 14. Prihvati kao kompliment i nastavi. Ako ste čitali i originalne scenarije za Fantastične zveri, očekujem da bar neko jeste, znamo da prvi film o Fantastičnim zverima nije bio PG-13 rated ili kako se to već zove, znači nije bio za decu. I opet u odnosu na scenariju, tu je bilo dosta nekih seksualnih, kome eksplicitnih, kome implicitnih detalja koji su izostavljeni u filmu, koji nije za decu. Ja sam slušala više intervjua gde je ona rekla da je ona morala da opere neke stvari i da očisti, da bi prosto hteli ljudi da izdaju to kao dečju knjigu. Šta je ona očistila, ja zaista ne znam. Ako treba, evo idućih nedelju dana posleću nekome od vas naći intervju. Imam ga negde, ono fame, ono... Pazi, to je opet meni simptomatično sa... Meni je to kukavičluk, iskreno. Ja to moram da očistim, jer bila dečja knjiga, ali ja sam tu stvari sve vrijeme mislila, ali eto, vi da znate da sam ja poštena, ali sam ja to... Mislim, što se tiče toga sve vreme mislila, znači ja sam to čitala pre 16 godina, kada nije toliko se smatralo, mislim, ja prva nisam znala da je neki problem biti gej ili tako što ja sam bila dete 11 godina tada, meni to sve bilo isto. Ja kada sam čitala Dumbledore, meni je bio gej. Prosto sam ja bila dete koja imala neku sliku sa televizije i tako to, došao čovjek koji priča onako kako priča, nonšalantno i šali se kako se šali, takva ličnost kakva jeste, koji dolazi u tamnoplavim i ljubičastim i velvet robes i sa zvezdicama. Ima fancy na očima. Da, i sve to. I prosto on je meni tada u 11 godina bio gej, da ja nisam shvatala bilo šta o tome. Tako da mislim da jednostavno ako ti to vidiš ili ne vidiš, evo i si sad rekli da je to bilo neki queerbait između Scorpiusa, prepostavljam i kako se zove mali Alcaceros. Evo, ja to nikad nisam videla. Tako da, prepostavljam da to... Nisi videla u ukletom detetu? U ukletom detetu. Pa, mislim, prosto ja njih nisam tako gledala. Možda mi više malo smorilo zato što ja nisam fan nekanonskih fanfikcija, a sve je gej u fanfikcijama, 99%. Ali prosto nisam to tako gledala, nisam i tako zamišljala. Isto kao što nikad nije mi smetalo, ne znam, trebalo bi Harry i Hermione da budu zajedno ili tako nešto, jer mi je lepo bilo da vidim da za promjenu muško i žensko mogu da budu bez ičega seksualnom, jel te, drugari ili tako nešto. Tako da mislim da je to umetnost i generalno subjektivno shvatanje. Neko će to da vidi, neko će da ne vidi, neko će da se ljuti što nije kako oni misle, neko neće. Da li treba tu nešto davati na kanon ili ne? Zato bi je bilo pametnije da je uvek na ta pitanja odgovarala sa pa eto možete tako da tumačite. To bi bilo pametno, ali ona je cis žena, bela iz Britanije, privilegovana i glupa. Pa, u trenutku kada je ona pokušavala da izda knjige i kada je već, koliko kaže, 12, kako se kaže, publisher, izdavač, odbilo i kada je bila na, oživjela socijalne pomoći, bila na rubu egzistencije, pa u toj situaciji ko ne bi imala opravo knjige da bi... Ja opet kažem, sad mislim, ja vrlo iskreno sumnjam da je ona oprala Dumbledorovu geovštinu iz knjige. Njoj to apsolutno na pamet nije palo. A ne, čita peti deo. Da je ona napisala Hermionu kod crkvi, rekla da ja to operem, da ja ovo prodam. A, apsolutno sam uverena, njoj to na pamet nije palo. Da žena koja sve piše po stereotipama i koja vukodlaka zove Vuk, lika koji je non stop u ljubičastom i u zvezdicama, ne misli da je gej. Meni to zvuči sasvim. Ona sve piše po stereotipu. Da li nije bitno uopšte, da li nije bitno, ali koga? U tom trenutku nije bitno. Pogledajte Harija. Harry ništa ne razume oko sebe šta se događa. Tako pa da, zato ga i ne volimo koliko. U suštini kome je Harry Potter. Da li ima neko, ja ne znam, zapravo jako malo fanova Harrya Pottera, kojima je Harry omiljeni lik.
To ne postoji. Više ljudi voli Draka Malfoja. Gde ste? A dobro, Draka... A vi ste oni što u Gemotronu vole u Daenerys, je li da? Idi. Bukvalno nisam gledali, kao se nemojte mi spojlaš. Da, vi ste ona vrsta fanova kao za Game of Thrones, da ja kažem, vi volite Daenerys, ok, za vas je Frozen, nije za vas Game of Thrones. Ajde, ne pri fanovi, ok, da se ljudima sviđa Harry, sve to u redu. E, čekaj, meni je nekad nadimak na internetima bio H. Potter. Jel da? Pa zato što sam ja po mom tadašnjem opisu više ličio na opis Harrya iz knjige nego ovaj Radcliffe. Nego neskim. Mršav, gdje sam mršav, imao sam neurednu kovrđavu kosu. Zamislite, ja sam imao kosu. Jesi, ovaj, kosu, zelene oči. Videla sam dokaze Miljanove kose, tako da. Ja ga znam i što operio. Maturismo, Chris, maturismo. Da li hoće još neko nešto da kaže? Izvoli. Ne moraš da vičeš. Fali samo da kanonizuje da su jednorazi gej. Šta? Kanonizuje da su jednorazi zapravo gej. To je sveopšte... Ne, to je bilo mnogo loše zato što retroaktivno onda znači da je Voldemort ubio gej osobe. Da, ti se postavljava tipa onda... Ajmo kao. Pa dobro, to je svugde, to je van Harrya Pottera. Da su... Šta radici? Još neko? Mislim da je oko, oko ovog opisa Dumbledora, ok, može većini ljudi da izgleda kao tako. Meni, na primjer, nije meni prvo palo na pamet da je Dumbledore u stvari rađen opet po stereotipu Merlina. Da, to sam i rekla, da, to iz to ovog maču kamenu, mm-hmm. Gde on, Merlin isto izgleda tako sa onim što onim ogrtačem koji zapravo sad, kad razmišljamo iz ove perspektive, sa LGBT, ovo ono, može deluje kao haljina, tad je izgledao tipa kao plašt neki sa zvezdicama, ovo ono, i to je ono kao klasična... Da, to je klasična čarovnjačke odore. Čarovnjačka odora koja uopšte ono ne budi, kao tipa Gandalf je isti takav, mislim, malo da, tajne. Pa da, ali to nije nikakva tajna da je Dumbledore rađen po Merlinu, to... Ne, da, ali hoću reći u smislu da može da se gleda da li on... Da li je to njegovo oblačenje gej, da li nije zaista u tom čarobnjačkom... Ja isto mislim da je to, su to čarobnjački odare. Da, da, uopšte ne povezuje se u čarobnjačkom odare. Da su to stereotipna predstava čarobnjaka sa čarobnjačkom odare. Ma, možeš ti da učitaš bilo šta, bilo šta gde, želiš, kao, šta god želiš. Ali ja sam to kao sam je, nije nikad se ženio, tako ima fancy naočare, fancy boje nosi, ima Feniksa, evo te. Znači, hello! Hey, girl! I sad smo što da su i Feniks geaksesuar. Pa jesu, ima nešto u tome. Dumbledore kao... Ima nečega, ima... Isto kao Chandler, kad Chandler pita u Prijateljima zašto svi misle da je on gej, svi mu odgovaraju, imaš taj neki kvalitet, imaš ono nešto, e tako je isto Dumbledore. Flaming gej. Da, imaš nešto. Okej, mislim da smo po poslednji put za danas otišli off topic. Hvala vam što ste bili večeras. Posle ovoga sledi cosplay, ali... Sledi cosplay, u 8 sati je cosplay, traje pola sata, onda proglašavamo pobednika i onda idemo svi kuće. Hvala, čao. Hvala, još jedno što ste gledali.